U saradnji sa Udruženjem ljubitelja životinja Magare otvorili smo agenciju za sklapanje prijateljstva. Našim sledećim ljubimcima treba dom. Da vidimo ko se prijavio. Prvi je Dasa iz Bečkereka. Zubima prenosi dame preko barica. Drugi je dečko kojim je fudbal omiljeni sport. Nedostaje mu samo sparing partner. Ja idem na sastanak na slepo. Šifra ljubav nije slepa. Ja sam Maza iz visokog društva i neću u Timbaktu. Hoću pored pečke ili na radijator. Ja sam prirodnjak. Šetnja po parku me totalno opušta. Je li ima neka teta ili čika da me neguje u kući? Ko? Ja? Ovo je pravo iznenađenje. Došla moja nova gazdarica. Konačno sam na ekranu. Jel mogu sad da pevam? Imam talenat. Levo, desno, klikni, sad, pucaj. E, nemaš pojma da igraš Minecraft. Lunja, lunja, oko žbunja i traži druga. Mrzim film samo kući. Hoću žurku, društvo. Mrzim zimu. Prošli put me nasankali sve do Lazareva i nazad. Na proleće bit ću pravo društvance za dvorištance. Pozdrav! Na visinskim pripremama sam u Banatu. Nije klupa pala na mene, nego ja držim klupu glavom. Mi smo nova specijalna rasa, borđoški goniči. Obožavamo fudbal, ali i sa gazdom da odgledamo partiju. Ovo je za moj novi Facebook profil. U ovoj bašti samo fali cveće. Mi smo cvećke. Ovi kuvari iz restorana mnogo bolju hranu kuvaju kad dođem sa Mazom. Jesti ili ne jesti? Pitanje je sad. Ćuti, čuli su nas da osnivamo političku stranku. Pikabu! Skrivalica mi je omiljena igra. Dajem čvrstu pionirsku reč da ću samo spavati, jeste i samo tebe voleti. Samo da na ledu ne budem više. Gledam indijske i turske serije sa gazdom ili gazdaricom. Sve jedno mi je. Rešili smo da svako krene svojim putem. Putem do tvoje kuće. Rođen sam 14. februara. Neću da budem sam za rođendan. Jel moj red za kompjuter? Jel moj red? Ne otvaramo oči dok se ne pojavi onaj pravi. Ja sam Sherlock. Detektivski posao uopšte nije lak u ovakvim uslovima. Štrikane kape i čarape su mi ostale kod tebe. Molim te, donesi mi i ponesi me. Talentovane mačke traže sponzore, ali nisu sponzoruše. Tražim stariju osobu radi društva i šetnje pored reke. Toulouse, maca iz visokog društva. Obožavam biblioteke. Uvek jedi za stolom ili bar iz tanjira, reče jedno moja mama.